još daj, idiot ne jedan. Zanima pa nije da ne zanimaš Sanja, ne šta da kažeš, što je sve problem? Sve su svi rekli o tebi, ja ću sad Ma, pričati ne, ovdje. Ma ne, ti ćeš nešto da kažeš. Tebi je sve nego malo rečeno. Si, malo si poljuljan pa ti si iznervirao. Ja sam poljuljan. Ajde, ajde, ajde. Ja poljuljan. Kupo te malo ego, si iskompleksiran. Ja? E, da. Ja. Iskompleksiran si do bola, druže. Što sam iskompleksiran? Ti si na mene ljuta iskompleksirana, nervozna. Ne, ne, izvinite, si ti ubacio moje pitanje, sad ja u tvoje. Druže, ja sam imao 10 mjeseci sa Aleksandrom probleme, pa smo izašli napolje, pa nemamo problem. Pa dobro. Sjedimo ovdje najnormalnije, komuniciramo najnormalnije. Pa ti sad kao pa moja i tvoja veza najbitnija, sad ti kao... Ja to nisam radila tamo. Druže, ja izašao iz veze pred misliš, par dana. Problem? Imam problem s Minom, ovdje sam imao probleme sa Aleksandrom. Ko si mi, ti mi nisi na mapi? Pa ni ti mi nisi na mapi. S tobom imao normalan odnos, raskinuli čao. Zašto onda ulaziš u moje pitanje ako ti nisam na mapi? Ne razumem. Aj dobro, a evo neću više, evo ti si pravo, sve evo ja ću šutit. Evo šutit ću, sad i to. Hvala ti, divan si. Ovdje je jako napeto, dragi gledaoci, kao što možete da vidite i da čujete, a vidjet ćemo kako na to reaguju i šta njima ima da kaže naš sljedeći gledalac koji će se upravo sada uključiti. Dobro večer, ko je sa nama? Dobro večer. Ko je sa nama? Snežana. Dobro večer, Snežana. Izvolite. Pozdrav svima u studiju. Hvala. Posebno caru. Hvala, i molila bih da se toliko ne nervira. Care, zar dozvoljavaš da ću ove devojčice izbace iz koloseka? Ma ne, nego ono, slučajno šta priča Sanja Stanković na pol boce viskija kao utripovala da se ja neprijatelji smo raskinuli. E, Filipe, nisam ja pijana, nit Bože, neće ima da ovo da župosti uopšte. Ona je zaljubljena u tebe, zar to ne vidiš? Mislim, ono, sad bi ja trebao ovdje... Ti si njena neosvojiva, to zađava. Ovdje sjesti, ja sam stvarno ispovrijeđivo i izvrijeđao Aleksandru i Minu do zla Boga. I one, mene i ja njih. A mene si ispovrijeđavao. I sad ja trebam razmišljati o Sanji Stanković, koja mi je došla ovdje u narod, pita kao sjela ono dama nešto ljuta. Strahovito, ali smo mi raskinuli naš odnos. Pa naravno, ovdje sam bila glupača koja ti je verovala, a onda kad sam išla, videla sam neke stvari. Okej, to si rekla napolju, rekla si već jedan put ovdje. Šta se ja imam s tobom sad kao na te zapolju? Pa ja imam, pa što se nadrži sa mnom? Taj dečko nije ispao fer prema meni. Što se nadrži sa mnom onda? Tako i tako neću da opće nešto. Uvosti, care, nemoj se nerviraš. Stvarno, ne... Sanja je, nije uspjela da to osvoji, pa eto, sad je došlo da se ovdje napada. O, mukica. Njoj je sve uvijek tako, au, zato što je tako aukala i napadala je zadnji put isto prošla kako je prošla. Pa onda, pa znate za koliko meni treba vremena da Sanja Stanković poslije ove emisije ode sa mnom, gdje god da idem? 14 minuta. Pa znam, ja to, da si ju ti ne osvojiva trđava. 14 minuta i 4,5 šlagera. Mi trebaju da Sanja Stanković velika ruba. Ja njega napadam što nije on na svoju tvrđa, nego što je mnogo laprdi, mnogo vređa devojke. Zbog toga je njega napadam. A reći ja sam te vrijeđo tebe. A ja, kad sam izašla, vidjela sam što je govorio. Ja sam vrijeđo tebe. Šta? Daj ženo više reći šta. Što je on sa mnom, što smo mi raskinuli, ne znam ja šta ostalo. Ali ti moraš reći šta? Moraš reći šta, kao što je Aleksandra govorila, to i to, Mika, Mina, to i to. Ja sam svađala sa Jovanom Matorom, ja sam nja govorila u lice, a ovaj ovdje je prijatelj, što god daje, mene je iza leđa. Ja, Jovan, nisam ništa iza leđa rekla, ono što nisam rekla u lice. Nije, Sanja, tačno. Da, tačno je. Sve što si mi rekla u lice, možda sam rekla nekad iza leđa. Ali ti ni malo nije znao kako si se ponašala prema Matori. Kako? Jel ti ni malo nije žao kako si se ponašala prema Matoru? Ne, nije. Žao mi je samo zbog ono situacije koja je bila sa Filipom preko puta. Ostalo mi ništa nije žao. A gospođa ušla sa mnom u prvi odnos na... Pa 2,5 godine je živjela si s njom. I? Živjela sam i šta sam dobila od nje? Kakve uvrede sam dobila od nje? Šta si dobila? Kakve uvrede i poniženje od nje sam dobila? Ajde, Luče iz Bora, nemoj tako, Luče iz Bora. Zbog čega? Zbog htjela da nastavi svoje živo dalje. Da ti nije bila matora, niko nije znao, ne mi znao za tebe. Ma gospođo, bez veze trošimo riječi na nju. Mislim, evo, ja ću reći direktno. Lepo ti je bilo šta rekao, vrati se ženi pare. Neću. Vrati. No, no. Nećeš? Neću. Pa zašto, Sanja? Pa nema. Nemaš? Pa dovoljno ti zaradila. Ne, nisam rekao da nemam. Kako piše ono na banci? Kako piše na banci i u pošti? Pre uzimanja para prebrojite, nema reklamacije. Nema reklamacije. Ko je tripu, gospođo, ona vam je u velikom tripu, ja ne znam, evo ne znam trenutno šta se dešava. I onda prebaci iz ovoga, ovako priča za Matora, onda kaže žao mi je, Matora je jedina koja je bila dobra prema meni, suzu pusti.
A nego je zašto nije mogla da bude sa tobom. Samo da vam kažem. Bila sam i raskinula, gospođo. Bila sam sa njim i raskinula na kraju. Sa nikad sam videla kakav je. Pa evo, malo prije vam je, gospođo, bio jedan klip. Ne, ja sam njega posliku to sam vjela. Ona ušla sa mnom u odnos prvi. Zadnji put kad smo se završili, on je jasno raskinula sa njim. Kad je on trčao za mnom u ekonomsko dvorište, da me moli da ne završimo on i ja, da mi ne održe naš odnos. Tako da malo bolje pratite reality. Pa šta da radim, ali mi sad napolju nije dosadno. Sad mi napolju nije dosadno, tamo mi je dosadno, jedan govna na lopate. A, da se pratile bi se znali. Normalno, sad mi napolju nije dosadno, znaš koliko bi se zanimao s tobom, 13 i po minuta. Od prve dan druge kad si krenula sa maturom. Da. I? Pa ništa. Iskoristila si maturu, dobila si svoje ime i prezime i sad si šutnula maturu. I sad doćeš Filipa cara. E pa ne može Filipa. Neću ja njega. Bože, što dalje od mene? Što dalje od mene? Pa nema, bili car honorare. Pa ja sam rekla, ne bi ja, gospođo, dokazat. Ja sam rekla i u zadruzi. Ja sam, gospođo, rekla i u zadruzi da smo ostali zajedno. Nema veze. Mi da smo sad u zadruzi, gospođo, da smo sad u zadruzi i ovo kaže. U roku dva dana ja lagano u njenom krevetu. Samo kad bi ovo rekla, ovo pa tako je govorila. Joj, te priče sam se ja, gospođa, naslušao. Mnogo zbog... si precenio sebe. Dobro, pa ja sam tebi dokazao, ti si ovako pričala, pa sam ti ja dokazivo. Uvijek da može. Pa kad si mogu da manipuliš, onda sa mnom okej. Tako je. Sad ne možeš. Pa ti si u prvi odnos ušla sa mnom, pa si rekla odmah, matoro, odmah na početku naših druženja, ma to je igra na migivalo ovo. Pa sam ti ja dokazao kako Maradona igra. Razumiješ, a ne iz niže razrednog ratnika ovi igrači. Četvrta HNL, to mene ne zanima, razumiješ? Razumiješ, to iz turbine istriblja. Ti si turbina triba. Da vidiš kad te... Dobro, ja... Evo, priznao sam. Evo, priznao sam. Tijela si da budeš... Tijela si da budeš... Ja se nikad nisam igrala u ovoj sezoni. Tako je, tijela si da budeš igrač iz četvrte lige, pa si vidjela šta je prva liga, kako se igra. Kako igraju Partizan, Zvezda, Hajduk, Kovono, kako igraju. I geste. Tako. Prizorice, kikice, glumi neku budalu. Posle toga... Budala, da tu nema prolaz. Pa je onda nakrenula na tebe, pa je videla da tu malo teže ide, pa onda na Anđela, što je isto bilo na svoji vatrđava za nju. No, vidim koliko su bili na svoji. I na kraju ti ćeš malo da završiš sa matorom. Nema za tebe muška. Jo, stvarno. Hvala Bogu. Lepa sam, zdrava sam, prava sam i te kako će biti za mene. Ma iće ona sad ubrzo na neko putovanje, ali sama, jer ona putuje sama, ona vam je oni, kako su zovu oni potopisci i to što idu. A sad si odvratan. Sad si odvratan zato što... Iće ko pokojni Željko Malvar na konju u Indiju. Na putovanje sama sam bila psihički loša zbog nesreće. Sad si odvratan. Sad si odvratan. Sad si odvratan. Ja sam... Nisam te razumio. Posle nesreće saobraćajne sam odrašla sama da odmorim glavu od sve da sam bila na lekovima. Posle nesreće si išla odmorit glavu, doći sebi u Dubaj. Da. Slikat se sa delfinima u hotelima, smijat se ovo malo... Pa to ne plaćem, ne razumem. Ovo nisam čuo još. Ovo još nisam čuo. Ja kad sam stradao druže sa autom, ja sam bio u Tuheljskim toplicama. Ja sam bila na lekovima 10 dana, nisam želela više, htjela sam se skinem od toga, odrešla na putovanje. I što je problem? Pa baš si otišla na Burj Kalifu. Pa kakve veze ima da sam otišla? Ujebote sunac. Pa car je bio neki već... Daj, da čin izađe van da me pukim, da me pogodi auto, molim vas. Čekaj, gospođe, sam ja i najgora. Čin izađe van, nek me neko sa autom pogodi. Mislite vi o meni što god hoćete da sam najgora, da smo zove... Sa zastavom onom starom, nek se zaleti sam. Čin izađe van, nek me neko pogodi sa nekim džipom 100 na sat, nek me digne u zrak, da na što bolju destinaciju ode. Danja, smiri se, šta ti je? Ništa, meni je to. Ja sam radišem i gledam telefon, gde će će sledeće putovanje. Da će to biti Bali ili opet Maldivi ili možda... Sigurno ideš sama. Sigurno ideš sama. Pa sad neću ići sama, sigurno. Da. Pa nikada i ne ideš sama. Ja sam išla sama. Znam ja, znam ja putovanja po Hrvatskoj, gdje su koje kakve gospođe putovale. Pa i na tomu se piše lasta, pa ne leti, gospođe. Gdje su putovale i krstarile. Ej, joj, meni muko moja. Najgore vam je kad se neko pametan pravi. Matura je rekla da nisi bila tamo. Pa ja vam kažem i na autobusu piše lasta pa ne leti. Pa dobro, Senja. A na tebi, Boga mi, o tebi se priča da letiš, ali izgleda da si ti... Letim, letim. Lasta. Kao lasta. Letim, letim. Ali pa ti onda imaju godišnja doba kad lete, kad ne lete.
Neke ptice nikad ne polete, gospođo. Ne, se nikad ne polete. Još mi nisu krila srezali, tako da ću i tekako leteti. Ona već je slomljena krila. Meni su pokušali da ih lome, ali svaki put sam se oporavila. Nema šta, jaka je Kostijana. Zato je došla ovako ogorčena u emisiju. Nisam ja ništa slomila, sebi drugi su lomili. Gradonačelnica sjedi ko da je postala predsjednica. Gradonačelnica je predsjednica postala pored Sanje, kako se Sanja ponaša. Pa ja koliko vidim da Sanja je jako nervozna i samo skače od stolici. Meni je to... Ne, nego je stolica klizava, pa moram da se namestim zbog bubice koja mi je pozadi na leđima. Ja samo znam da se ona ispričavala za neke stvari njene mame, nje njoj je žao. Pa bole me leđi da imala sam nesreću, i što je problem? Pa Kristijana pozavi da se iznasira. Neka, imam koga će da masira. Ja sam sad izašla, ja sam sad izašla i na svog fizioterapeuta, tako da... Menjam ženu, stao. Gospodje, da li imate još neko pitanje... Imam pitanje za Aleksandru. Izvolite, gospođo. Dobroveče, Aleksandra. Izvolite, izvolite. Aleksandra, ti si mi nešto mnogo mirna večeras. A nisi bila mirna u zadnji? Pa ne, nego treba da bude kao ja večeras pa da ja prozivate. A neću ja nju da prozivam. Pa nisam bila mirna jer su me mučile neke stvari od spolja. I to je dosta uticalo na neko moje ponašanje i imala sam dosta sukoba tamo, ali sada sam sredila sve napolje. A najviše sa Filipom? Da, sa Filipom sam se najviše svađala. Pa gledala sam, ali veruj, kad onako vrištiš, probijaš uši. A, znam, ja sam jako iritantna kad se svađam i mislim, čula sam svoj glas, katastrofalan je. Ali to sam ja, šta da radim? Pa ništa, trebalo si tad malo da se smiriš i veruj mi da bi osvojila car. A ne na nakav način. Pa eto, dobro, možda je sve tako trebalo da bude. Možda mi nismo trebali da budemo zajedno. Ko zna zašto je to dobro? Eto, on je našao svoju sreću Minu. Ja ću naći svoju sreću nekada i to je to. Ja ostavila story stvarno. Neće Mina ni sad ni sa Minom, ni sa jednom od vas koliko ja vidim. Pa dobro, može onda bira, lep je dečko, mlad je dečko, šarmantan, može onda nađe. Ide na more sa svojim drugovima. Pa naravno, da. Iću ja na Dubaji sa Sanjom, gospođo, da me odvede, da vidim kako je. Sanja neće. Da vidim kako je tamo. Sanja može da ode, ali Filip neće sa mnom. Kupimo pa da je vodiš u Dubaji. Jesam se zajebo, izašao sam bez honorara, nemam para, nosim trenerku iz zadruge. Kupu dana nisam ostao s njom da me vodi na neko putovanje. Valjda će mi dati posle emisije, valjda će mi dati koji dinar posle emisije da idem jes nešto, gladan sam kao pas. Možda Filipa sa matorom da probaš da te... Ili s matorom da pošelje matori kakav šlager. Evo, gospođe, uplatit ću vama i Filipu jedno putovanje, pa idite zajedno. Oće, oće, ne bojte se, ta ne vraća ni ono što treba, baš će ona uplatit. Pa nisam jak sponzor. Uplati ti na 851-3030. Mislim, rekao da si neko uplati od srca, ne znaš da si sponzoruša. Ne razumem u čemu je problem. Pa ti ne uplaćuješ dugove. Imaš honorare, pa daj caru, odvedi ga malo u Dubaji, ali ne verujem da će da ide sa tobom. Pa ne bi ja išla sa njim, gospođo. I da mu platiš, neće da bude sa tobom. Pa ne bi ni ja bila sa njim, gospođo. Ali platit ću njemu da bude sa vama, eto, nije problem. Gospođo, imamo puno gledalaca koji čekaju da se uključe. Hvala vam puno na uključenju. Hvala. Hvala, gospođo, čao. Uljepšali ste mi večer. Sigurna sam da ćete ostati sa nama do kraja ove